Danas vas pitamo kako komentarišete akciju Elektroprivrede Srbije i Narodne lutrije Srbije da uz račun za struju dobijete i gratis listić za loto. Nema tog ništa, bre. Ova država uzima bre šta hoće, bre, nikom ništa ne da. Pa struju ponovo ljudi neće plaćati koji su potpisali ovaj ugovor za reprogram, tako možda ih listići za loto privuku. Ma kaki, bre, nema, kod države ovo nema gratis. Pa dobro, što bolje to bolje. Pa popunilo bi, ako je besplatan, zašto da ne? Nek dele što je jeftinije. Pa može, što da ne. Pa može, građani onako i ovako moraju to da plaćaju, tako da... Ali od toga nema par. Njima sve jedno. Pa može. Nama sve jedno. Može, zašto da ne? Nisam čuo da je neko dobio. Pa listić za loto je dinar, to ništa ne znači. To oni hoće nešto da nas podmite. Ali ti možeš da dobiješ od lotoa svašta. Ja se slažem, ako moj dobiju na lotu, ja ću te zovem i podelimo i putujemo negde, šta nas briga.